znam da je mladost burna, da je mladost neukrotiva, da je mladost željna istine, pravde, slobode, da je mladosti potrebna uteha i podrška, ali isto tako znam da u svim tim traganjima koja nosi mladost, za odgovorima ne samo da treba tragati, nego treba se truditi, treba ulagati napore kako bi oni postali vidljivi i jasni, a već su nam unapred dati po ljubavi Božoj. Glavno i osnovno pitanje svih traganja jeste pitanje smisla života, pitanje smisla postojanja. Odakle sam, ko sam i kuda idem, šta u mom životu znači odnos sa drugim čovekom, šta znači zajednica, šta znači smrt i u toj perspektivi šta znači i život. I